To je meni milina. Ne počnemo tako njega, ne? Da. Jer ko to... Daj Valentino, daj Eto. malo. Daj ću slikaju. Vidimo se u domu. I zahvaljujem se na vašem dolasku i zato nam je čast nas ugostiti u Derinu. Hrvatskog zmaja, pokretača, svih... Hvala profesoru Petriću na ovom vrlo poučnom govoru. Pozdravio pripadnike družbe